većina. Ušuškajte se ljudi. Spremite se za jednu predivnu priču o dve debele guzice. O jednoj debeloj guzici. O dve debele guzice i jedna malkica deblja. Bile jednom jedne, dve debele guzice. Jele su im se krofle. Bilo je skoro 10 uveče i oni su odlučili da će otići da jedu kifrice, kroflice. Debela guzica je rekla, ajde nećemo da jedemo. Mislim, ja sam danas ceo dan pazio šta sam jeo, baš sam malo jeo, možda nije najbolja ideja. Manja debela guzica je rekla, ne boj se, imam plan, ali ajmo prvo da jedemo kroflice. I onda su njih dvoje uzeli svoju vol kameru i otišli u grad da jedu debele kroflice, debele guzice. Svi su debeli. Me je zanimljivo koje je rešenje, ali ajde. Kao ono, moram da kaznim sebe što sam debelo. Valjda se neće ugasiti vatra, valjda neće izgoreti stan. Mjesec triggeruje. Kakve ćeš ti krofle? Ja hoću čokoladnu. Bravo. I hoću čokoladno voćnu. I hoću još jednu od druga vrsta čokolade. Koliko ti, brate, krofle? Ja sam mislio jednu krofnu da uzem. Pet krofni. Pet ili četiri. Oh my god, sve to želimo. Da, ali to samo za mene, ti ćeš još toliko. Da, to je najbolji deo što nemamo pojma gdje idemo. Znam od prilike u kom dijelu grada je. Ne možeš ti krofne da pomeš s picom, brate. Ko ti je što rekao da si te krofne, dobro? Pa ja sam ih jela pre par godina. Čekaj, što sad ti si jela u nekoj srednjoj školi na ekskurziji, sad mi trebamo da nađemo. Znači 100% će biti zatvoreno, brate, ali tako nekako glupost. Možda ih ni nije više. Ako si mi sad izvukla iz stana, ja znam kako... sam da montiram, budem produktivan. Znam kako izgleda krofne, ne znam kako izgleda prodavnica. To je iskrivljeno od vetra, brate. Je li ovo iskrivljeno od vetra? Daj da ja ispravim, moj bi to bio mi. Ne možeš šta da ispraviš, ne? Gle, brate, iskrivljen je ovaj. Nije iskrivljen, ne, Dario, na sve puta smo! Dario! Oh my god! Ja, pa ne, vidi ga, vidi ga. Ti iskrivljen je bio sam. Šta je? Ja si znao da se ovo što mogu pomeriti, jako se lako pomeraju, sam treba dohoditi. Namesti mi jedno drugo. Nemoj na mešta, ne! Mora zbog saobraćaja! Evo, promijenila se. Sada se promijenila? Promijenila se, sad će zeleno. Nema zeleno. Evo, zeleno je, vidi, svi su stali. Ja sam daltonista. Ne može, krenut će sad ovi s druge strane. Gle, mogo sam se već vratiti. Ne, nisi mogo. Zeleno. Mogo sam da spasem čovečanstvo. Hajde, ćao. Ćao. Je onako obično pitanje. Dakle tebi djede to što radi sada? To je da radi do 10. Ja da imam prodavnicu krofni, ja bi radila do 10. To je moja logika. Ako mi sad zagledamo na mostu, nema teorije da stignemo. Svuda imaju kamere i stalno nas posmatraju. Ja neću da rizikujem. Evo tu je kamera, ona nas posmatra. Meri brzinu, brate. Sad požuri brzinu, ovo zeleno, vidi, zeleno je. Idem ravno 50. Ne, idem na zeleno. Znaš kako ćemo da idemo brže? Kako? Kad si u busu, nek te zove, kaš požuri, ti kao dobro, otrčat ću po busu. Nemoj, ne. Ne, on je Tesla. Ne. Tesla je. Na mostu smo. Ne mogu brže dole. Moram malo odmoriti. Mislim da je to negde tamo. Ali ne tu odmah, nego ne znam ja. Ovako. Uiii, prelazimo Savu. Savu? Pa da. Gde je Dunav? Tamo. Ti nisi znao da je ova Sava, oh my god. No znao sam, testiram ti skoro gotovo, brate. Koliko sati? Moramo stići, god si me ovo još nekoliko. Ajma, pazi, gdje sad ideš? Imam još nekoliko minuta. Koči! Znam kako će biti brži. Dobro je, sigurno imaš rješenje, ako sad pojedemo će se osjećati bolje poslije. Da. Ja da čekam, nimi šta je to. Ali još više čekam. Šta je bilo? Ništa. Ja sam uzela neku s orasima s keksom, vratno je. Ja sam uzela nesponzorisanu čokoladu. Voc je uzela našu zaradu.
Rekla se da će biti slane. Nema slane. Seljak ispalo ti. Jako mi treba voda. Pola grofne kasnije, ja ne mogu više ni zalagaju. Pet se najela. Da, ugla si mi ovdje bi pojela trećinu krofne. Kupila je 10 komada. Ko će pojesti to? Posle zašto sam ja fair ass. Sad ćeš jedan, neću da jedan. Sad neću ni ja da jedan uopšte. Manč mellow unutra. Svarno, da vidim. Wow. Manč mellow. Ljudi se gledaju kako jedeš. Za to funkcioniše YouTube, da me ljudi gledaju kako jedem. Ne ti ljudi. Live ljudi. Nije live, ovo je snimak samo. Hej. Baš se stokao. Prdjem ti ovako. Rekao sam stoka, a ne stoko. Stoka, 100.000 subscribera. Onda nas upeš 100.000. Gdje ti play button? Što nisi tražio play button? Kad tražiš play button, možeš na njemu napisati što god hoćeš. Da, sad ćem napisati na našem. Piš goca, pošto ti već imaš jedan. Može. Znači ja više ne izvijem, sve mi ispada brosa. Nije žvaka za seljaka. Ipak sam nagovorao Darija da ide po vodu, jej! Ja sam ožedneo sam, a uopšte nisam najao od krofni. Baš volao sam se lijepo najao, ali nisam uopšte najao. Yes. Stiba najao. Da. Jej, neću ići ja po vodu, ide on. Evo ga, stigao je Dario. Ćao, daj mi vodu. Daj mi vodu. Vodu. Ja vidi ko se susrano središte. Ej, to nije voda. Šta je to? Ja sam neku prodavnicu kineske hrane, pa odvukao mi je pažnju kineska prodavnica i zaborio sam trebam da kupim vodu. Pa nije bila voda u kineskoj radnji. Kinezi ne piju vodu. Nisam imao kinesku hranu s tobom. Au, ljuto je. Ne! Debelo dupe. Od pinačkog kamenja da imam bog. Znači ja mi podvalja ovaj kinez, brate mili. Obećala si mi da imaš rješenje. Najao sam se, osjećam se debelo, ti ste kaj se osjeća dobro. Šta da radim, gdje je rješenje? Hoću se osjeća dobro što sam unao 500.000 kalorija u sebe. E, lezi ti radim liposukciju. Ajde. Znam si ti obećala da ćemo da skijem kalorije. Ja hoću skijem s tom kalorije, može? Pogledaj što je tamo nešto imao. Šta je to? Naprednju spavam. Što? Kao neću skidam kalorije. What? A vidi ti okreš ja. Pa što nisi to rada? Pa jesam, ja sam počela kašljem. Ja znam šta skida kalorije, smeh. Znači isto. A ti šta si mi za trenerom napolju? Da. Ajde ti plot twist. Nijeeee. Ajde vežbaj, ajde, bušnjaci. Šta radim? Ovako, stavi noge ispod golana, te drži lor noge. Ovo što staneš. Ajde, radite bušnjaki. Ajde, 500 te bušnjaka. Ne može! Vidao ste šta si radio. Šta sam radio? Odi u sedište. U sedište. Ajde, drži ruke iz glave, ajde. Sad ću povratiti ovo što sam pojao. A to je to, to je treba. Ja se skinem na kanal. Što, sakriješ lazy bag? Od sutra ništa. Boliš već 4 dana to od sutra. Da, sam imao uspešan dan. Ti si me zeznula. Mislim, sad je definitivno katastrofa. Sad je ono... Gle ovo. E, poliži. Aaaa, skloni to me, skloni slinavac, skloni slinavac. Neće Dario poliži. Ko pupu izgleda, znači neće jes pupu, brate. Ajde. Ne. Stoko jedna otrsla si mi pupu na auto. Evo, gos, sad mi lepim auto. Ne, fuj, fuj. Nema šanse da ćeš me natjer da treniram. E, imam jedan confession to make. Pogledaj volan. Slučajno.
Stavila si mi pupu na volan. Gde su maramice? Još ima. Seljačino jedna. Gde je maramica? Seljakino, ti si jedan viking, brate. Nemoj, nemoj, nemoj moje dlake da mi mastiš. Struggle is real. Znam kako ću da nabavim vodu. Gordana, brate. Znači, izlazim iz kola, izlazim napolje, seljačina jedna, ko da si, brate, gurnula ruku kravi od dupe, brate. Evo ti salvijete, briš se. Tako se to radi. Ja. Viš? Taj auto. Ja se ću reći, taj auto nije pran 100 godina. Ovdje to vežbanje. Evo zdrava hrana. Da. Znači moram da poništim nezdravu hranu, samo zdravu. Sipaj koliko moram da pojedem. Aj prvo jedan da testiram. Stani, stani, stani. Aj prvo jedan. Ne gledaj prozor. Pada kiša, kada ima pada kiša. Je pada kiša? Aaaa, pada kiša. Aaaa, Sada. Pada kiša. Reći obećavam ću pojesti sve što mi staviš u kuku. Ajde, obećavam ću. Bro, brate. Ispalo je na pod, ovo ću ti pojesti sa zemlje. Sve na jednom je bilo od zemlje. Tako nas uvode. Da. Ajde sve stavio odjedno. Ne znaš pljuvati. Gadno je. Lijepo grizi. Jako je gadno. Ne. Ne, poješ ću samo da se spremim. A možeš jako da grizeš, ne smiješ da progutaš. Moram da vodu pijem. Gadno. Basi nešto. To mora da grizeš. Može grizeš. Jer da si ja pokučio. Da jedeš zdravo, da jedeš, znači ne gutaš, nego jedeš. Ne, ne. Znači, jedan trenutak sam mislit ću umreti. Kada si ti ovako pokusao, što sam progutao grudu u travi, tako. Kada sam ovako... Kada sam progutao neke paukove, brate. Gorkove, brate, užas. Od sada, u dajneru uvijek naručujem mali burger. Nikad neću uzeti veliki. Pijem samo vodu i malo jedem inače. Ovo što se desilo večeras više se nije sme desiti. Uglavnom, naučio sam nešto jako bitno u ovom klipu. Ova priča je veoma poučna. Poenta je to. Da ako znaš da je nešto problematično i to uradiš, ja razmišljaš u sebi. A, naću rješenje. Istina je da niješ naći rješenje. I nemoj raditi to što je problematično. I tako su dve debele guze, guzičetine, shvatile da bi smanjio svoje dupe, moraš raditi. To nije jedna odluka, to su više odluka. To nije jedna odluka u jednom danu, to je odluka više kao pravac. Smanjiti guzu je put. Treba promijeniti život, ne jednu odluku, nego sve. Tako umro sam. Rukulu sam pojao i muka mi je.